Gospodine Nikoliću, u vreme vanrednog stanja, prvo pitanje jeste da li se grad snabdeva uredno vodom? Što se tiče vodosnabdevanja, ono je naravno sasvim uredno, sve je u redu. Imali smo, to moram da istaknem, problema sa izvorištem Krupac gde smo imali znatno zamućenje, ali novo postrojenje na crpnoj stanici Berglovac je odradilo svoj posao, tako da voda koja je dolazila do posušača nije imala mutnoću i sve je bilo u redu. Tako da, što se tiče grada, sve je u redu, znači sve funkcioniše. Kada su sela u pitanju, tu možda ima malo većih problema, odnosno pre svega bih rekao da ima problem u selu Petrovac. Tu nije vezano za padavine, za atmosferske neke uslove, jednostavno imamo problema sa bunarom koji je posle drugih niz godina upotrebe došlo u jedno stanje gde imamo povećenu mutnoću i to znatno, znatno iznad onoga što je dopušteno pravilnikom o kvalitetu vode. Mi smo angažovali Rudarsko-geološki fakultet koji je uradio laborat, narednih dana ćemo raspisati tender za saniranje tog bunara, tako da će vratno najmanje 20 dana taj problem u selu Petrovac postojati. Vodosnabdevanje je za sada organizovano pomoću cisterne koja je tamo u centru sela. Verovatno da je malo otežano poslovanje u ovakvim uslovima kada se govori o koronavirusu i merama koje treba da poštujemo. Da li ste vi na neki način reorganizovali posao, da li imate ljude kojima treba omogućiti da rade od kuće, šta je sa ljudima koji su pred penzijom ili koji su penzioneri, a da eventualno imaju neku potrebu da im pomognete? Pa ovo će napraviti svima mnogo, mnogo problema. Moram da istaknem još da će pre svega problemi biti ekonomske prirode, znači jednostavno smanjit će se priliv novca, mi moramo da platimo električnu energiju koja je 2 miliona mesečno, moramo da platimo gorivo, moramo da platimo materijal kojim radimo i to će sigurno svim javnim preduzećima, ne samo u Pirotu, nego i Srbiji, stvoriti velike probleme. Kada je u pitanju mere koje smo preduzeli, pa naravno sve ono što nam stoji na raspolaganju, dezinfekciona sredstva, maske i sve ostalo što smo imali, a nema ih dovoljno, smo stavili na raspolaganju zaposlenima. U ovom trenutku ćemo imati najverovatnije dve osobe koje zbog kao rizična grupa koje će biti odsutne iz posla i dve osobe koje imaju decu mlađu od 12 godina. Znači, ukupno 4 osobe će biti odsutne. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije ovako ima manjak radne snage, pa je ovo dodatni problem, ali moramo naravno da poštujemo sve ono što je odluka vlade Srbije. Rekli smo za penzionere, da li ima da se javljaju vama možda ljudi koji su ostarili, da su sami pa da im se pomogne ili ne? Nismo imali do sada te probleme, pogotovo zato što još uvek u Pirotu, čini mi se, nema obolelih od koronavirusa, pa čini mi se da je to koliko toliko normalno funkcionisalo. Naravno da smo spremni ne samo našim penzionerima, nego bilo kome da pomognemo, ali bih ja iskoristio ovu priliku da se obratim svim našim potrošačima i apelujem da nastave da plaćaju račune za vodu. Imamo odluke vlade gde svi koji su stariji od 65 godina mogu na 3 meseca da odlože ta svoja dugovanja, ali na kraju krajeva kada prođu 3 meseca nagomilaće se ta svota koja treba da se plati, pa je možda dobro ako može neko mlađi iz porodice, iz kuće da ipak te račune izmiri. U ovom trenutku još uvek se vrši naplata i na našim šalterima. Ukoliko bude nekih promena, a te promene su na dnevnom nivou, banke rade, pošta radi, tako da računi mogu da se plate. Ovo, kažem, opet apelujem da bi mogli da funkcionišemo, da bi mogli mi da platimo račune prema EPS-u pre svega, jer da bi voda došla do potrošača, moraju da rade pumpe, ne samo u gradu, nego i u svim selima, ima i 22. I naravno, da bi se vaši planovi realizovali, potreban je novac, ali dobro. Evo, u ovom trenutku, vaše ekipe gde rade, da li radite u skladu sa planom koji ste usvojili? Mi još uvijek radimo sa našim godišnjim planom koji je usvojen na Skupštini, znači u ovom trenutku se privode kraju radovi u Miđarskoj ulici. Počeli smo da radimo zamenu vodovodne mreže u selu Krupac. Nastavili smo da radimo kanalizaciju u selu Izvor. Kažem, verovatno ćemo raditi sve dok imamo zalihe materijala, a posle toga, zavisno od situacije, zavisno od naplate koju sam već pomenuo, donosit ćemo odluke ili ćemo možda im biti primorani da obustavimo sve radove.